Poštovani gledaoci, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu za 9. septembar. U narednih pola sata i nešto malo više govorimo o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga. Pričamo o lokalnoj gastronomiji, ali i o sportu. Bogat sportski vikend za nama. Ostanite uz nas na početku hronike, gledamo najvažnije vesti. Festival Sira i Kačkavalja 21. septembra u dvorištu Istorijskog arhiva u Pirotu. Vremenski uslovi nisu pogodovali zasadima kukuruza. Bogat sportski vikend za nama. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Grad Pirot, opština Svilajnac i grad Kragujevac dobitnici su ovogodišnje nagrade koju Zaštitnik građana u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština, Savezom gradova i opština Srbije 8. godinu zaredom dodeljuju gradovima, opštinama i gradskim opštinama u Republici Srbiji, koji su u prethodnoj godini najviše doprinijeli razvoju svih oblika pristupačnosti u svojim sredinama. Pirot je dobitnik nagrade za unapređenje pristupačnosti objekata i usluga u oblasti sporta i turizma. A festival Sira i Kačkavalja biće održan 21. septembra u dvorištu Istorijskog arhiva u Pirotu. Prijavljeno je već 20 mlekara. Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obrem Pejić minulog vikenda održala je prezentaciju svojih proizvoda u susret festivalu Sira i Kačkavalja koji se održava ove godine 7. put. U susret ovom čuvenom festivalu naša mlekarska škola ima promociju naših proizvoda koje su nadaleko poznati i čuveni, kao što su ovi naši svi sirevi, kačkavalji. Imamo promociju i pirotskog đubeka. Ono što je najinteresantnije svim našim sugrađanima da vide kako se u stvari kačkavalj pravi. Kako je danas bilo ovde, lepo posećeno, nadamo se da će da bude tako i na festivalu. Predstaviće se više od 20 mlekara, kažu u turističkoj organizaciji Pirot. Svoje proizvode predstaviće mlekare i poljoprivredna gazdinstva iz Pirota, ali i drugih gradova Srbije. Za sada imamo prijavljenih 20 mlekara, što je iz Pirota, najviše su iz Pirota i to je ono što u stvari i treba tako da bude, da podržavamo naše proizvođače, ali svakako imamo i proizvođače iz cele Srbije. Pored mlekara, tu su naravno i vinarije, destilerije iz Pirota i Srbije, kao i proizvođači suvenira i nekih drugih proizvoda domaće radinosti, meda i tako. Počinje od 12 časova, bit će svakako i muzički program, tako da pozivamo sve da dođu i da uživaju u ovom našem gastronomskom brendu, dobroj muzici i dobroj atmosferi. Festival Sira i Kačkavalja biće održan 21. septembra u dvorištu Istorijskog arhiva u Pirotu. Planiran je i kulturno-umetnički program. Festival organizuje turistička organizacija Pirot uz podršku grada Pirota. Vremenski uslovi nisu pogodovali zasadima kukuruza. Dan posvećen ovoj ratarskoj kulturi održan je na oglednom polju Poljoprivredne savetodavne stručne službe. I ove godine, kao i ranijih, Lacko Džunov zasejao je kukuruz na 30 hektara. Za razliku od prethodnih godina, ove manji prinosi. I manje mi je tu novomasko polje. Počeo sam juče da skidam kukuruz, nešto malo, čisto za početak, i prinosi su vrlo loši. Tri i po neka, bit ću zadovoljan ako bude 4 tone po hektaru, bit će dobro. Berem u zrnu vršaju u pitanju. Koliko je ranije to sada počelo u odnosu na prethodne godine? Pa ranije je počelo skoro mesec dana. Vremenski uslovi nepovoljni posebno poslednjih meseci u vreme vegetacije ove ratarske kulture umanjili su prinos. Jedine padavine značajne za zasade kukuruza bile su 28. juna, kažu stručnjaci. Ja ne pamtim za mojih 30 godina da je toliko rano urađena nekad berba u zrnu. Prinos nije veliki, neće biti prosječan prinos veći od 3 tone po hektaru. I ovde je pokazalo na nekih 9 hektara 3,2 tone kukuruz da je dao prinos. I ovde u ogledu
prinosi će verovato da se kreću od 3 do 5 tona po hektaru. Imamo malo i boljih kukuruza, malo loših. Na ogledu poljoprivredne stručne službe zasejani su hibridi 6 semenskih kuća. Poljoprivredna stručna služba Pirot uvek je zadnjih, da kažem, 20 godina dobro ogled. Ove godine, kako je vremenske prilike, odličan je, ogledi su odlični. Imamo dva hibrida kukuruza Parago i Fabio, to su novi, najnovi naši hibridi. Domaćin je odradio, kao što se vidi ovde na snimku, dobro svoj posao. U ovakvoj godini koja je vrlo neobična i suva i za naše uslove, u ogledu smo prisutni sa 3 hibrida kukuruza, OS398, Tomasov i Rudolfov. I u gajanju ove kulture značajna je primjena svih agrotehničkih mera. Ipak agrotehnika nije otporna na sušu, ali njen uticaj donekle može da ublaži. Meteo uslovi su bili jako loši, ali zahvaljujući našem tečnom đubrivu Traiko i poverenju koje imamo već, ja to kažem, 5 godina na tržištu, smo uspeli da zadržimo 15-20 dana listnu masu zeleniju, a da time sačekamo kišu gde je bila ili da biljka može da usvoji. Na danu polja kukuruza koji tradicionalno organizuje poljoprivredna stručna služba Pirot uz predstavnike semenskih kuća bilo je i 30 poljoprivrednika. Mesna zajednica Prčevac organizovala je minulog vikenda 3. Uporednu pasuljadu, učestvovalo je 15 ekipa. Da je Pirot poznat po gastronomiji, govori i činjenica da se svakog meseca tokom godine u bar jednoj mesnoj zajednici organizuje manifestacija posvećena upravo prezentaciji i pripremi hrane. Tako je Savet mesne zajednice Prčevca organizovao 3. Pasuljadu. Cilj ovog puta nije osvajanje nekog od prva tri mesta za najbolje pripremljeni pasulj, već druženje i nova poznanstva, kao i podrška. Pa super ambijenat, vidite sami tu druženje, pre svega priprema, nije bitno ko zna kako zna, to je sam sprema, ukusima ne treba raspravljati. Ekipe su Kasija i Mateja. Kasija sprema pasulj sa vurdom, to je jedinstveno za sada, bar ja mislim to, ja istražujem ukuse te, volim da kuvam amaterski čisto i onda da vidimo kako će to da ispadne, a ovaj drugi pasulj kuvamo za građanstvo, ko prođe tu, građani naši, da dobiju, da probaju oni. I to je tajna u pasulja, ako mislite koja je u kuhanju pasulja. Stvar je naše aleve paprike i zaprške sa prazilukom po meni. Opet ponavljam, ukusima ne treba raspravljati, ali mislim da je u zaprsci glavno to. Pasulj kao pasulj, on se skuva dalo za sat vremena, 3 sata nije bitno to, ali posle sve u tome draži. A mi Piroćanci kao Piroćanci volimo sve ljuto, znači zaljutimo i onda nam je sve lepo. Kad osetimo ljutninu, sve nam je lepo. Učestvovali smo, svaki godin učestvujemo, bili smo... Sad i drugo mesto osvojili u Temskoj na Staroplaninskim jelima u spremanju gulaša. A tajna u pasulju je, ima dosta tajnih, ali sad, ajde, sve kreće od sastava, znači od samog početka luka, zaprška, slanina, ide tu i nekad imena kobasica, sve, zavisi ko kako sprema. Šta je ono što je tajna pasulja, šta ste sve stavljali od začina i koliko je zapravo važna ovakva manifestacija, pre svega za druženje? Za začine ne smem ti kažem. To je tajna, pasulj ko pasulj, slanina, koske, rebra, to je to. Koliko je važno ovakvo druženje, da se ljudi vide, razmene iskustva? Mnogo važno, mnogo važno. Lepo vreme, lep dan, sve super. U mesnoj zajednici pripreme su trajale par meseci da bi bili zadovoljni i učesnici, ali i građani koji su posjetili ovu manifestaciju. Pa do sada imamo, hvala Bogu, 15 ekipa koje su se prijavile, tu su. Prisutne, a u 8 sati je svaka ekipa zauzela svoje mesto. Na pojedinim mestima ima i po 2-3 ekipe, tako da svi su tu, oni koji su se prijavili. Sve je regularno. Jeste zadovoljni samom organizacijom? Pasulj je već pri kraju, sa organizacijom smo zadovoljni. Nezahvalno je pričati o našoj organizaciji. Takmičari treba da kažu šta smo im omogućili, uglavnom maksimalno sve što smo planirali, ljudi su i ekipe dobili. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić ocenjuje da je važno održavanje gastronomskih manifestacija, a sve u cilju promocije tradicionalnih jela. Meni je ovo interesantno zato što je pasulj jedno od naših nacionalnih jela, može da bude čorbast, može da bude i gust,
može da bude sa rebrima, sa slaninom, sa kobasicom, a može da bude i klot, kako ga zovu. U svakom slučaju za pasulj važi ono da kada smo u nekim menzama i kada ima puno izbora, sa pasuljem nikad nema greške. To je siguran izbor. Ja pozdravljam ovo druženje ovde pre svega, naravno i promociju naših jela i nadam se da će ovo iz godinu u godinu da bude sve veće i da se okupljamo i družimo ovde na ovaj način. Dodeljene su zahvalnice učesnicima pasuljijade i onima koji su podržali ovu manifestaciju. Održavanje pasuljijade podržala je lokalna samouprava Pirota. Nekadašnje, a potpuno nove prostorije i veći prostor za Narodnu biblioteku ovde u novom multifunkcionalnom kulturnom centru u centru grada. O tome, između ostalog, u narednim minutima razgovaram sa direktorkom Narodne biblioteke Pirot, Bojanom Ćirić. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Veći prostor nego ranije, kako ste zadovoljni? Tako je. Ja bih pre svega da kažem da od danas, posle mesec i po dana pauze, Narodna biblioteka Pirot otvara vrata za stare i za nove korisnike. Znači, počinjemo zvanično sa radom, radnim danima od 7.30 do 19 sati, a subotom od 8 do 13 sati. I eto, volila bih da što više ljudi dođe do biblioteke da vidi kako sada biblioteka izgleda i da pored starih članova dobijemo i nove korisnike. Što se tiče samog prostora, zaista smo dobili jedan od najlepših prostora u gradu, slobodno mogu da kažem tako. Dobili smo i jednu od najlepših biblioteka. Znate da smo ranih godina radili u jako lošim uslovima, da je ovaj deo gde je bila smeštena biblioteka u Domu vojske zbog prokišnjavanja, da je stradao i knjižni fond, stradale su police, sa druge strane bilo je dosta vlage, bilo je teško raditi, naročito je bilo teško za decu koji bi došla ovde da provedu vreme. Eto sada, zahvaljujući vladi Republike Srbije, zahvaljujući gradu, zaista smo dobili jedan od najlepših prostora i naš knjižni fond konačno može da bude pristupačan našim korisnicima. Mi smo trenutno ovde u prostoriji zavičajnog odeljenja koje broji oko 4000 naslova. Koliko naslova ukupno broji knjižni fond Pirotske biblioteke? Naša biblioteka ima preko 90.000 knjiga i kad smo već kod zavičajnog odeljenja, to istakla bih da je to jedno odeljenje koje je dobilo novu prostoriju. Prethodnje godine je bilo smešteno u jako uskoj, maloj prostoriji gde knjižni fond nije mogao da se vidi i da bude dostupan našim korisnicima. Eto, sada zavičajno odeljenje zaista se nalazi na jednom lepom mestu. Pored toga, takođe pozivno odeljenje za odrasle koje je svih godina bilo izmešteno i radili smo na dve lokacije. Sada je dobilo svoje nove prostorije, dobilo je i nove police, zahvaljujući takođe projektu Gradovi u fokusu. Tri odeljenja biblioteke opremljene su zaista kvalitetnim policama i na ovaj način fond je pregledniji i pristupačniji korisnicima i ja verujem da ćemo svi uživati. Kada je reč o opremanju i novim sadržajima ovde u biblioteci, brinulo se i generalno o kompletnoj čitalačkoj publici. Tako je, s obzirom na to smo smješteni na prvom spratu Doma vojske i da smo dobili 950 kvadrata, više od 950 kvadrata, vodilo se računa i o osobama sa invaliditetom, tako da imamo pristup za osobe sa invaliditetom, a imamo lift koji vodi do drugog sprata. Ima li još nove opreme ili će se tek raditi dodatno na opremanju daljem biblioteke? Ima još dosta da se opremi biblioteka, ali eto, izdvojila bih da smo takođe dobili ormare za legate za staru i retku knjigu, što ranih godina legati su bili smešteni u nekim prostorima, nisu bili vidljivi samo iz tog razloga što nije bilo ni prostora, a i kad bismo imali gde da stavimo, tu je uglavnom bilo vlage, bilo je prokišnjavanja i nismo mogli eto, iz tog razloga. Sa druge strane, dobili smo sada, postale u funkciji smo stavili malu salu koja će biti namenjena organizovanju različitih promocija knjiga, ne znam, različitih seminara za bibliotekare i uopšte za sve ustanove kulture u gradu, koliko požele ili druge organizacije. Opremljena je savremenom audio i video opremom koju smo dobili preko projekta Ministarstva pravde. Takođe u funkciju stavljen i atrium koji će služiti kao tinejdžerski kutak ili omladinski kutak gde bi deca svoje slobodno vreme mogla ovde da provedu, a sa druge strane tu će se raditi radionice. I eto, još bih da istaknem da se naša biblioteka zaista ozbiljno bavi digitalizacijom građe, da smo jedna od tri biblioteke u Srbiji koja ozbiljno radi na tome. Imamo oko 2000 digitalizovanih objekata i sada ćemo također imati jednu prostoriju koja će biti namenjena upravo toj svrsi. Da, kada pomenuste sada najmlađu čitalačku publiku, čini mi se da je dečije odeljenje na starom mestu, ali potpuno novo ruho.
Dečje odeljenje je bilo, radilo je u najgorim i najtežim uslovima. Sada smo dobili odličan prostor, nove police, kompletno dečje odeljenje, sve su nove police. Knjižni fond je pristupačan i za one najmlađe, gde su smeštene slikovnice u posebnim kutijama, a sa druge strane i za one starije. Eto, kad smo već kod dece, ja bih da naglasim da smo imali jednu akciju besplatna članarina za sve odlikaše, zbog seledbe bile prekinuta, pa ceo avgust smo bili zatvoreni i eto, ceo septembar sada opet ko je odličan učenik može da dođe u biblioteku i da se besplatno učlani. Selidba je za vas svakako bila jedan izazovan posao, ali pretpostavljam da je zadovoljstvo mnogo veće kada su sada knjige na ovakvom mestu i na sigurnom mestu, pre svega, da tako kažemo, gde su uslovi mnogo bolji. Koliko će sve ovo olakšati rad sa korisnicima? Navikli smo na čitaonicu koja je nedaleko odavde, ali će sada zapravo svi moći da dolaze ovde i provode vreme. Sada je rad svih odeljenja objedinjen, svi smo na jednom mestu i to mnogo olakšava rad i zaposlenima, a i našim korisnicima, jer zaista je lako da ideš iz odeljenja u odeljenje i da tražiš knjigu koja tebi odgovara. Da. Ovde smo opet na zavičajnom odeljenju i nekako je izdavačka delatnost usko povezana sa ovim segmentom rada Narodne biblioteke Pirot. Da li nas nešto uskoro očekuje kada je reč o izdavaštvu? Očekuje nas jedan zbornik, da kažem, sabranih dela o Pirotu i o Piroćancima. U stvari, to su svi oni rukopisi koji su stigli prošle godine za ovu godinu. Izabrali smo ono što je najbolje, to su pesme i priče na dijalektu i na književnom jeziku koje govore o Pirotu. Eto, to je ono što nas u narednom periodu očekuje. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste u duhu tradicije, u duhu Pirota i prvo izdanje Narodne biblioteke Pirot posle preseljenja ovde u nove prostorije. Ceo drugi sprat multifunkcionalnog kulturnog centra u centru grada je namenjen Narodnoj biblioteci Pirot, funkcioniše ponovo i mala sala i to je dodatni prostor gde mogu da se organizuju i promocije, ali i druga dešavanja. Među prvim čitaocima koji su ponovo posetili biblioteku u prostorijama u Novom Ruhu je i Dragoslavka Stojanović. Za 10 godina je, kaže, pročitala oko 480 knjiga. Ponovo je u biblioteci koja mesec i po dana nije radila zbog preseljenja. Sad sam jedva čekala da dođem da vidim nove prostorije, da su svi segmenti knjiga na jedno mesto, ne morate više ići dečije, kej i tako redom, pregledno je, bibliotekari su uslužni, ljubazni, mi penzioneri radimo i kućne poslove, a čitanje dođe kad sednemo da odmorimo. Ali svakako prije? U svakom slučaju. To je terapija za dušu. Svakog radnog dana biblioteka radi od 7.30 do 19 sati, subotom od 8 do 13 sati. Policijska uprava u Pirotu obaveštava građane da će 11. i 12. septembra, potom od 16. do 19. od 23. do 27. i 30. septembra od 10 do 15 sati na strelištu Božurato biti izvedeno bojevo gađanje. Tokom gađanja zabranjuju se kretanje na prostoru strelišta koji će biti obeležen crvenim zastavicama, tablicama i obezbeđen stražarima. Vidjeli ste kako izgleda novo ruho Narodne biblioteke Pirot. Mi nastavljamo sa programom. Otvaranje izložbe crteža, grafika i fotografija pod nazivom Trag svetlosti autorke Teodore Pendić u galeriji Čedomir Krstić u petak 13. septembra, a otvaranje je zakazano za 20 sati. U nastavku hronike o sportu, pirotska paraatletičarka Saška Sokolov u posljednjoj disciplini na paraolimpijskim igrama u Parizu u trci na 200 metara takmičenje je završila u kvalifikacijama. Nije uspjela da izbori finale. U petak je u disciplini bacanje koplja zauzela 7. mesto, a podsjećamo da je učestvovala i u finalu trke na 100 metara gde je ostvarila najbolji rezultat, 5. mesto, dok je u bacanju kugle bila 10. Nastavku o futbalu, u derbiju petokola Srpske lige Istok Radnički je nadigrao lidera prvenstva ekipu Timoka iz Zaječara i pobedio rezultatom 1-0. U derbiju petokola Srpske lige Istok Radnički u Pirotu pobedio Timok sa 1-0 i tako Zaječarce skinuo sa liderske pozicije.
Gosti su bolje otvorili susret i u prvih 20-ak minuta za nijansu bili bolji takmac. Druga polovina prvog poluvremena pripala je belima. U 28. minutu prelepa akcija, Ristov asistira Petrovu, povratna lopta za Colića, ali on šutirao preko gola. 5 minuta kasnije Colić po desnom boku izbacuje Ristova. On je kao na tacni poslužio Dimitrova, ali naš golgeter šutira pravo u golmana Timoka Jovanovića. I konačno u zaustavnom vremenu prvog poluvremena centaršut Stojanova, Dimitrov pokušava glavom, ali je pogodio stativu. Na početku drugog dela prva šansa za Timok. Tričković je sa leve strane šutirao, umalo iznenadio Kitanovića, pogodio je prečku. U 74. minutu silovit udarac Petrovića, golman Jovanović je bio savladan, ali je lopta prohujala tik pored stative. Minut kasnije prete gosti, Dojkić umalo nije zatresao svoju mrežu. Treba izdvojiti pokušaj Rosića, koji je zaustavio golman Belih Kitanović. I onda, u 79. minutu trenutak odluke, Petrov u 16-tercu poslio Bogdanovića, on sam sebi namestio loptu na volej i snažnim udarcem doneo pobedu Radničkom. Beli su uspešno čuvali prednost do zaustavnog vremena, a tada malu neopreznost u odbrani nije kaznio Stojadinović, pa je ostalo Radnički Timok 1-0. Bili smo bolji u prvom poluvremenu, imali smo 200% šanse, nažalost nisu ušle, naravno to je fudbal. U drugom poluvremenu smo nastavili u istom ritmu, tako da visio je gol u vazduhu, da kažem. Eto, posrećio se da budem ja taj, što se tiče i mene, treba mi ovaj gol, falio mi je, tako da posle povrede dolazim, ove utakmice su bile malo loše, da kažem, tako da nadam se sada da se podignem još jače i nadam se još golova. Ekipa Timoka je odlično nameštena, dobra ekipa. Mi nismo dozvolili da stvaraju neke izgledne prilike, ali su nam pravili mnogo problema u organizaciji igre, u pritisku. Znači, stvarno dobra ekipa i prosto zadovoljan sam, ovo je moj debi, ja sam zadovoljan, prezadovoljan pobedom, a još veće mi je zadovoljstvo zbog igrača koji rade fenomenalno, zbog celog stručnog štaba. Stvarno smo svi posvećeni i rešeni da krenemo. Posle druge pobede u sezoni, Radnički je na 6. mestu sa 9 osvojenih bodova. U narednom kolu Beli igraju još jedan derbi i to u Vranju sa ekipom Dinamo Jug. Na teniskim terenima kraj Niša juče završen ITF turnir Pirot Open 2024, pobedio je Dominikanac. Sitsu Berve iz Dominikanske republike pobednik je Futures turnira iz ITF serije Pirot Open 2024. koji je igran za nagradni fond od $15,000. On je u finalu sa 2-0 u setovima pobedio srpskog tenisera Stefana Latinovića sa 2-0, po setovima 6-2, 6-4. Ovo je moj prvi dolazak u Srbiju. Stižem iz daleka i ovde mi je fenomenalno. Grad, ljudi, hrana, sve je predivno. Turnir je bio odličan, imao sam kvalitetne protivnike i presrećan sam zbog trijumfa. Nadam se uspehu i na narednom turniru u Kuršumlijskoj banji. Srbiju volim, a za mene je bez dileme najveći tenisar sveta svih vremena Novak Đoković. Posle velike borbe u subotu, polufinalu i preokreta protiv Rusa Verbina i finala u dublu u kome su on i Tadić poraženi od ruskog dubla Verbin Tumbas, Latinoviću kao da je ponestalo snage za veliko finale. Sustigao me umor ove nedelje, ništa, zadovoljan sam performansom na terenu cele nedelje, danas nije bilo to, ali nastavljamo dalje, nema šta, to je jedan novi izazov, tako da čekamo sledeći turnir. Da te pitam za kraj Pirot, Piroćanci, Piroćanke, kako ti sve to izgledalo ako si uopšte imao vremena? Pa jesam, prošetam uveče, lep grad, mali, jako skockan grad, tako da je baš lepo, ljudi su srdačni, hrana je prelepa, organizacija ovde na turniru i ljudi jako dobri. Vidi se da je to ono što se kaže na jugu Srbije, je najbolje gostoprimstvo, tako da se to i pokazalo ovde. Na turniru više od 70 tenisera iz 33 zemlje sveta, od Brazila do Indije. Jedan od učesnika bio je Justin Roberts sa Bahama. Ja sam prvi put u Srbiji i oduševljen sam. Divni ljudi, neverovatno gostoprimstvo. Odlična hrana, restorani u kojima smo dočekani sa oduševljenjem. Vi ste zaista zemlja tenisa. Naravno, i za mene je Novak Đoković najveći teniser sveta svih vremena.
Trofeje finalistima uručili su gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor sportskog centra Pirot Nenad Đorđević. Grad Pirot će i dalje pomagati organizaciji ovakvih turnira. Ja mislim da je pravo zadovoljstvo nas iz grada da vidimo mnogobrojne sportske događaje, osim teniskog turnira koji je okupio, kao što ste vi rekli, pripadnike iz preko 30 zemalja širom sveta. Bio je tu i Međunarodni folk festival, trenutno se održava turnir 3x3, bili smo domaćini vaterpolo reprezentacijama Srbije i Crne Gore. Evo tu preko puta nas je i jedan zanimljiv fudbalski meč Zonaša, Tanas Korajić i Gnjilan. Dakle, ima puno događaja. Pirot ide ka tome da bude sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije, a ovakvim događajima i razvojem infrastrukture koja je puna i koja je puna dece i malih uzrasta i većih i do profesionalaca, to je cilj kojim težimo. Dakle, Pirot je grad u svakom smislu te reči i organizacija takvih događaja je naše zadovoljstvo. Evo i generalne ocene supervizora turnira Vladimira Erga. Tenis ne mora da se igra u velikim gradovima, u velikim centrima, da iza svakog uspešnog turnira stoji velika ljubav, bez obzira da li to bi veliki ili mali turnir. Iza ovog turnira stoji, pored sponzora, porodica Todorović, koja zaista daje svoj maksimum i pokazala je ove godine da je moguće da jedna mala sredina organizuje maltene dva turnira jedan za drugim, što je apsolutna retkost u ovim krajevima. Ovaj sportski centar koji je ovde izgrađen je fenomenalan, ja mislim da nisam davno video lepši i bolji. Na moju veliku žalost, ja sam imao, kao i svi ljudi, ili nikakvu ili pogrešnu sliku o ovom gradu kad sam došao prvi put, ali potpuno sam fasciniran. Ja mislim, kao i svi igrači i ljudi koji dolaze ovde, Pirot je jedan fenomenalan grad sa fenomenalnim ljudima, gostoprimstvom i hranom i eto, iskreno mislim da bi svi koji smo bili tu želimo da se vratimo sledeće godine. Ljudi iz Teniske akademije Todorović ponovo su odradili sjajan posao. Posle dva velika turnira mogu da predahnu. Dve nedelje su, ajde da kažemo, dve nedelje su iza nas. Mnogo nedelja ispred tih dve nedelje pripreme za turnir, za organizaciju. Nadam se da smo zadovoljili kriterijume kako Teniskog saveza Srbije, tako grada Pirota, igrača i da ćemo iz godine u godinu napredovati i da ćemo imati sve jače turnire. Sezonu turnira za ovu godinu Teniska akademija Todorović zaokružit će narednog vikenda turnirom na kome će učestvovati domaći igrači. Prikupljena sredstva biće upotrebljena u humanitarne svrhe. U četvrtom kolu zone Istok snage su u Pirotu u komšijskom derbiju odmerili fudbalski klub Tanas Korajić i fudbalski klub Gnjilan. Tanas Korajić je opravdao ulogu favorita i pobedio sa 3-0. Strelci su Ćirić, Đurić i Simonov iz penala. Proslavljeni odbojkaš Vladimir Vanja Grbić održao je u Pirotu predavanje za decu i roditelje, a potom i pokazni trening. Hala Kej bila je prepuna, od Vanje Grbića imalo se šta čuti i naučiti. Pirotska odbojka ima budućnost, a Pirot je grad sporta i vrhunskih sportskih radnika, rekao je prilikom posete Pirotu proslavljeni odbojkaš Vladimir Vanja Grbić, koji je održao u Pirotu predavanje o temi izazovi u radu sa decom u sportu, a potom i pokazni trening. Druženje sa Piroćancima Grbiću je bio motiv da se kaže, osjeća kao svoj na svome. Moje druženje sa Pirotom počelo je ne samo sa Dušanom Mladićem, koji je jedan od mojih saradnika na kampu i Danka koja će biti trener seniorske ekipe, već takođe i specijalna olimpijada. Nemanja Cvetković je direktor specijalne olimpijade, Miki je takođe tu jako dugi niz godina i gradonačelnik Vladan Vasić je jedan od retkih gradonačelnika koji je prepoznao specijalnu olimpijadu, ali sport generalno kao jednu od društvenih delatnosti koje zaista donosi i doprinosi konkretnom prosperitetu kada je u pitanju zdravlje ili generalno produktivnost građana ili nacije. I ovde nekako se osjećam kao svoj na svome. Pirotske odbojkašice i odbojkaši dolazak svetskog imena u Pirot vide kao veliki motiv za razvoj ovog sporta. Meni je ovo deveta godina kako treniram odbojku. Nije mi prvi put da se srećem sa Vanjom Grbićem. Bila sam pre 3 godine na njegovom kampu u Soko Banji i bilo mi je sjajno i želela sam i danas da vidim njegovo znanje i motivaciju koju će da prenese na ovo malo decu koje su došla danas da ga slušaju i gledaju.
motiv da za ove mlađe, ali jeste li motivi za vas starije koji se godinama bavite odbojkom? Naravno, želeli bismo i da nastavimo i da slušamo njegova znanja. Meni je ovo 10. godina kako igram odbojku za odbojkaški klub Pirot i veliko mi je zadovoljstvo kada takvo lice kao Vanja Grbić dođe u naš grad, da se druži sa nama, da se druži sa mladom decom koja sad kreću da treniraju odbojku i to je velika motivacija i za njih i za nas da nastave tako nešto. Treneri zadovoljni dolaskom Vanje Grbića, svesni da je potrebno uložiti i više truda i rada zarad boljih rezultata i promocije odbojke. Jedna velika prilika da se pre svega promoviše sport kao oblast u našoj sferi, a i naravno malo da se edukuju i roditelji i deca i mi treneri i svi kolege koji smo zainteresovani ovo da napredujemo. Ovo je jedinstvena prilika za nas. Najpre veliko nam je zadovoljstvo da ugostimo tako jedno svetsko ime muške odbojke. Veliko nam je zadovoljstvo da sarađujemo sa njima, od njega možemo mnogo toga da naučimo. U saradnji sa ženskim odbojkaškim klubom smo došli na ideju da organizujemo jedno predavanje koje će biti poučno i iz kog ćemo svi moći da naučimo neke lepe stvari. To su razne izazovi sa kojima se pre svega roditelji i deca susreću u sportu. Gorući problem roditelji, kaže Grbić. Šta ja mislim o njihovom detetu, i tu se naravno najviše iznerviram, šta ja mislim, njihovo dete je talentovano, ono će biti veliki šampion, dete ima 9 godina. Gubimo strpljenje, ne shvatamo da je vreme krucijalni faktor, ljubav i podrška, ono što su preduslovi da bi se naše dete razvilo u zdravu pravu ličnost. Da li će biti vrhunski sportista ili ne, to je u ovom trenutku jako malo važno. Jako malo važno zato što potreban je veliki niz faktora i moraju da se skupe pored sreće, naravno, da bi naše dete postalo to što treba. Današnjom slikom sporta uglavnom se bave ekonomisti, ja ih tako zovem ekonomisti, koji roditeljima obećavaju uspeh preko noći da će njihovo dete biti vrhunski sportista, ne bi li se deca uključila u klub, neku aktivnost, odnosno plaćanje članarine, koja je suštinski jedina stvar koja njih interesuje. Roditelji kažu da je važno da se dete motiviše, a da su upravo roditelji ključne figure za napredak svakog deteta. Iz ugla roditelja mogu da kažem da mi je bilo jako interesantno kad sam čula da će Vanja Grbić biti ovde sa nama danas, da će održati, ako sam dobro razumela, neko kratko predavanje o izazovima u radu sa decom, pa je meni to kao roditelju bilo privlačno i interesantno, a razumela sam da će posle biti neki pokazni trening, što je to mom sinu može biti značajno, koji ne trenira odbojku u nekom i drugom sportu, ali eto prilike da se i sa tim sportom na neki način sretno upozna, pa ko zna dalje šta može iz toga da izađe, ali svakako mislim da što više ovakvih sportskih događaja, što više kontakata dece sa tako ljudima koji su iskusni u sportu i veliki su nekad sportisti bili, može da bude zaista značajno za decu. Sport u Srbiji iz Vanjinog ugla. To je prokletstvo naše zemlje i našeg naroda da ono najkvalitetnije što imamo mi omalovažavamo, uništavamo i nekako ga se odričemo. I to nije samo slučaj sada, nego je to kroz vekove. Možda kreiramo generaciju koja će biti pametnija od nas. Ja zbog toga radim sa decom. A na nama je da procenimo jesmo li dovoljno spremni i za pobede i poraze, za pravu motivaciju, a ne da li će naše dete ostvariti naše neostvarene snove. Na nama je da usmeravamo i bodrimo, ali ne po cenu sreće deteta, jer srećno dete je uspešno u svim sferama života.
Danas je u 89. godini iznenada preminuo Siniša Tasić Kiki, nekadašnji košarkaš i trener košarkaškog kluba Pirot. Siniša Tasić rođen je u Pirotu 1936. godine. Debitovao je za prvi tim Pirota, tada pod nazivom Partizan, 1955. godine, da bi već u drugoj sezoni bio drugi, a 1957. i najbolji strelac ekipe u kojoj su igrali čuveni Gilac, Coa Crnja i Beci, a koje je kao trener predvodio Zvonko Minčić zajedno sa Banetom Ćirićem. Posljednji legendarni igrač iz ovog vremena bio je svestrani sportista, igrao je uspešno i rukomet i odbojku, a za košarkaški klub Pirot odigrao je 9 sezona i dao 858 koševa. Dok je studirao DIF u Beogradu, igrao je i za Student iz Niša. Po igračkoj karijeri, uporedo sa profesorovanjem, do penzije u tehničkoj školi bio je trener muškog od 1974. do 1976. godine i ženskog košarkaškog kluba u Pirotu. Samo nešto pre nepunih par mjeseci sa mnogobrojnim članovima kluba u dobrom raspoloženju je proslavio veliki jubilej košarkaškog kluba Pirot, čiji je legendarni član za života bio. Kiki Tasić, elegantan kao igrač, poštovan kao profesor, trener i čovek, otišao je mirno i tiho, onako kako je živeo i kakav je oduvek bio. Sahrana Siniše Tasića je u utorak 10. septembra na Novom Pazarskom groblju u 13 sati. Organizacija sportskog centra Pirot minulog vikenda je na omladinskom stadionu Svetislav Kari Pešić održan memorijalni turnir u basketu Zvonku i Bane, koji je imao i humanitarni karakter. U želji da pomognu našem mladem sugrađaninu Ognjenu Petroviću, Miloš Ančić i njegovi saradnici iz sportskog centra Pirot odlučili su da organizuju prvi memorijalni turnir u basketu 3x3 Zvonko i Bane. Za promotere su izabrali Vladimira Kuzmanovića i Luku Spasovskog, koji su uspehom vode podcast Luka i Kuzma. A onda kad se javio Miloš kao naš domaćin i rekao, ajde u Pirot, zašto da ne? Seli smo, uživamo, zaista domaćini su divni, upoznajemo neke stvari u Pirotu koje inače ne bismo imali mogućnosti da upoznamo i ono što mi se najviše dopada, to je cela ideja turnira, pre svega zbog ove dečice koja treba da zavole košarku, jer mi smo u ovim našim putovanjima bili do Beča, tamo je bio jedan spektakularan turnir, ovo vrlo liči na to što je najvažnije za popularizaciju jednog od najlepših sportova. Toliko je normalno i prirodno da dođemo kada je reč o toj humanitarnoj akciji gde ćemo se uključiti još više, zato što znamo da treba da se prikupi dosta novca. Ova konkretna akcija koja je iza nas je fantastična zato što su tu mladi ljudi, mladi dečaci, devojčice i sve onako kako treba da bude što se tiče organizacije, ali eto, povod je taj, da kažem, tužan i svi zajedno moramo da se udružimo da vidimo da tu situaciju rešimo što pre i što bolje. Moram priznati da sam oduševljen i eto, nismo još ni otišli, tek smo došli, a već planiramo da dođemo sledeći put. Sad sam već pravio neke kombinacije kad bih mogao da dođem ponovo i vidim da ima ne samo šta da se vidi, nego zaista ima da se uživa. Nažalost, mi u Beogradu živimo nekim ritmom koji smo prihvatili kao normalan, a nije normalan, i onda kada dođemo ovde vidimo da se živi mirnije, da se živi normalnije. Na omladinskom stadionu prelepa slika tokom dva dana trajanja turnira. Devojčice, dečaci i seniori nadmetali su se u tri kategorije. Učestvovalo je više od 40 ekipa. Ljudi iz sportskog centra Pirot uložili su veliki napor da sve ovo organizuju na pravi način. Selekcije prve od prvog do četvrtog razreda, devojčice 4 ekipe, dečaci 13 ekipa, od petog do osmog razreda devojčice 5 ekipa, dečaci 10 ekipa i seniori 15 ekipa. Tako da zaista veliki broj, trudimo se da uklopimo sve kako valja. Smatram da je veliko bravo za sve koji su u ovome učestvovali. Grad Pirot uvek stoji iz ovakvih sportskih događaja i tu nema priče. Sportski centar, obzirom da nam je sezona jako gusta, imamo i oba dva bazena zatvoreni i otvoreni, nije bilo lako organizovati ovo, ali neka bude tako svaki godine, nije bitno samo da to bude sakupljanje sredstava za nešto drugo i zdravo, a ne za ovo, nažalost, što sada radimo. Na finalnoj večeri podeljene su diplome, medalje i pehari najuspešnijima. Organizovan je turnir u šutiranju trojki. Najveće interesovanje je vladalo za turnir seniora. Prema očekivanjima u finalu je ekipa Kalotine, sastavljena od prvotimaca košarkaškog kluba Pirot, savladala ekipu u Dimitrovgrada, takođe sastavljena od košarkaša iz susedne opštine.
Od uplate igrača i dobrovoljnih priloga gledalaca prikupljeno je oko 185.000 dinara i ta sredstva biće uplaćena za lečenje Ognjena Petrovića. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.